To kako izaći iz tog akademskog šarlatanstva? Pa za sada, ja se slažem sa ovom vlašću, nikako. Dakle, mi imamo ministra prosvete i nauke koji je iz te privatne sfere obrazovanja. Da, on je direktor privatne gimnazije. I on forsira upravo takav vid obrazovanja koji kod nas se zaista pokazao kao katastrofalan. Imamo opet pomenutog predsednika Skupštinskog odbora za obrazovanje koji takođe iz privatne sfere obrazovanja, dakle on ima svoj univerzitet koji je sam izjavio da je on tu zbog političkog dogovora sa Aleksandrom Vučićem, a ne zbog svoje struke. Mislim, struka mu apsolutno ne daje kompetenciju da se bavi tim poslom, ali eto, u takvoj smo sada situaciji. Novi zakon o univerzitetu je takođe katastrofalan, narušava od 2017. narušava u velikoj meri autonomiju univerziteta, upravljačka tela, dakle, saveti fakulteta, Savet univerziteta, Nacionalni prosvetni savet, Nacionalni savet za visoko obrazovanje. Sve je rekonstruisano na način da u stvari predstavnike u tom savetu većinski će vlada imenovati, znači članovi koji imenuje vlada plus Privredna komora Srbije, što je takođe zanimljivo. Oni u zbiru imaju više nego predstavnici univerziteta i akademije. Dakle, već se vidi da je taj zakon iz 2017. Napravio strašan udar na autonomiju univerziteta. Akreditaciono telo takođe, tu smo videli da profesorka sa Megatrenda je recimo u tom telu za akreditaciju postavljena od strane vlade, odnosno ministarstva, odnosno ministra, čak ni skupština više ne bira te članove nego ih postavlja vlada. Dakle, to su sve stvari koje su dovele u pitanje opstanak autonomije univerziteta. To zaista liči na onaj zakon iz 1998. godine koji je eksplicitno ukinuo autonomiju. Sećate se vi, naravno, ja sam još bila tada student, pa kasnije sam se bavila tom temom više. Čak dotle idete u oceni da ga upoređujete s tim? Sada je to perfidnije i na drugi način. Nije tako eksplicitno kao što je bilo tada. Tada je prosto vlada postavljala dekane, rektora. Ne to, vlada je ukinula univerzitet. Da. Jer ste morali svi da potpišete kao da iz početka počinjete. Ja sam jedan od pet nas fakulteta političkih nauka koji nismo potpisali taj ugovor. Znači, to je zapravo... Mnogi su i istrali. Jeste. To je bio način da vi kontrolišete ko je u upravljačkim strukturama. Konačno i ko vam je nastavni kadar. To je tada bio pokušaj. Sada je to na druge načine, ne toliko eksplicitno, ali svakako vodi istom cilju. Pa dobro, autori su slični, pretpostavljam. Jesu. Mislim, ako ćemo pravo, jesu slični autori. Tada je bio Mirjana Marković i Šešelj. A Šešelj je u stvari faktički mentor i, da kažem, onaj čovek kod kojeg su ovi bili šegrti do majstora. Sećate se... Ali on je veliki majstor. Iste godine je donet i zakon o informisanju gde je ministar bio Aleksandar Vučić. Dakle, da, to je sve ista ekipa i ja zapravo nemam sumnje u to.